Najveći broj kritika upućenih našoj emisiji odnosio se na sporost. Govorili su da pojedini akteri ubijaju dinamiku. Da skratim priču, pre svega smeta vam je Marko Đurić. Uvažili smo zamerke, premontirali smo Đurića, skratili ga, ubacili malo specijalnih efekata. I evo pogledajte sada novog Đurića, Đurića po najvišim svetskim standardima, jednog da kažemo Netflix Đurića. Koliko puta ti je bio zabranjen ulazak na Kosovo? A prošle godine 18 puta, ali recimo da je od toga uspelo negde 6 ili 7, a svaki ostali put sam ja našao kao voda neki način. A? Šta kažete, premontirani Đurić? To samo teče sad. I osmeh smo mu bacili. Od 18 zabranjenih ulazaka na Kosovo, Đurić čak 12 puta uspeva da uđe, da se ulije. Marko Voda Đurić, akvamen. Ko fontana, ne curi, preliva Đurić. On krene vozom pa do Topčidera, tu siđe, legne i krene da meandrira i tako do Kosova. Dakle, često je na Kosovu, pa kako je to uticalo na njega? Šta radi tamo? Nemoguće da sve vreme viče, a co, Srbi, ne. Ti gledaš dnevnik. Bilo neprijatnosti, jeste? Dnevnik kosovske televizije državne. Svaki dan pročitam svu štampu na albanskom jeziku i pratim pokrajinski, kako ja volim da kažem, dnevnik na albanskom. Jel sad shvataš, sine, ko je Marko Đurić? Svaki dan on pročita albansku štampu svu i prati dnevnik na albanskom. Dobre, čak ni Albanci ne uspevaju. Ovo je prst u oko svim kritizerima. Šta god ko misli o Marku Đuriću, da je uvlakač, da je poslušnik, da je klimoglavac, da je usporen, da samo radi šta mu se kaže, da je bez harizme, da je dosadan, nema svoje ja, jedno mu se ne može osporiti. Takva posvećenost. Pa ko od vas zna dve ili tri reči na albanskom? A gospodin Đurić, sve albanske novine svaki dan plus albanski dnevnik isto svaki dan. Je li znaš neku albansku reč? Pa po nekoliko reči znam. Nažalost, nisam ovladao u potpunosti tim jezikom, ali smatram da je to moja mana i moj hendikep. Ma tek sad ga poštujem. Lako je čitati novine kad znaš sve reči. To može svaka budala koja zna albanski, a pritom ima viška slobodnog vremena. Hajde ti čitaj sve novine, a da znaš samo par reči i tako svaki dan. Ne čita strane novine lep, nego uporan. Ovo sad držim novine i imitiram Đurića koji čite novine. A on šta je ovo, ne razumem. Ništa ne kapiram. O, Haradinaj. Ovo ništa. Šta je ovo? O, Rita Ora, lepo. I tako svaki dan.